U subotu su u Beogradu nastavljeni protesti 1 od 5 miliona. Za razliku od vikenda pre toga, ovaj protest prošao je mirno. Umesto upada u Radioteleviziju Srbije, organizovan je performans, a na samom ulazu u javni servis stajali su lideri Saveza za Srbiju, Dragan Đilas i Janko Veselinović, kako bi sprečili da neko demonstranata pokuša da uđe u zgradu. Nije bilo ni pojačanih mera policije, ali ni političara da se građanima obrate. Iako tvrdi da nije preuzeo vođenje protesta, sve što se dešavalo 16. marta u RTS-u i dan kasnije ispred zgrade predsjedništva vezuje se za lidera Dveri, jednog od lidera Saveza za Srbiju, Boška Obradovića, sa kojim ovog jutra razgovaram. Dobro jutro i hvala što govorite za Novi dan. Dobro jutro, hvala na pozivu. Gospodine Obradoviću, dakle u subotu su održani mirni protesti, nije došlo do te radikalizacije protesta, jel nije bilo ni planirano ili nije bila ni namera? Pa ja imam utisak da je to već izgledalo baš onako kako i treba da izgleda, jer je to bila noć uoči 20-godišnjice NATO bombardovanja. Ona je morala biti posvećena pre svega svim žrtvama NATO bombardovanja i mora govoriti neko ko simbolizuje otpor NATO agresora, to je definitivno general Sreto Malinović. Sa druge strane, to je bilo veče i žrtava Vučićevog režima i mislim da je pravi izbor organizatora bio da nam se obrate zapravo mladi ljudi koji su uhapšeni nakon brutalne intervencije policije u zgradi Radiotelevizije Srbije. I nekako čitavo veče odisalo nekom pristojnošću, nekim mirom, nekim dostojanstvom i one sveće koje smo palili za žrtve NATO bombardovanja, ali i zbog medijskog mraka u Radioteleviziji Srbije. I ono cveće koje je deljeno damama to veče i ona šetnja do Vrhovnog kasacionog suda da podržimo ljude koji stradaju pod kreditima u švajcarskim francima, sve je nekako bilo mirno, nenasilno, dostojanstveno, kako inače sva 4 meseca. Da, skoro. Ali iz vašeg ugla, šta ima veću sposobnost da uzdrma vlast? Mirni ili radikalni protesti? Samo odlučnost i jedinstvo, to je recept kojim smo ugrozili ovu vlast za ova 4 meseca. Pre svega jedinstvo svih onih koji se okupljaju na protestima 1 od 5 miliona u više od 100 gradova i opština Srbije, a to znači da su tamo i opozicione političke stranke, i javne ličnosti, i studenti, i sindikati, i razne grupe građana, da jednostavno svi zajedno. To je recept kojim smo nešto uradili i sa druge strane odlučnost da ne odustanemo od naših zahteva. Jer evo puna dobro, 4 meseca... Jedno, ali dakle, da li mirni ili radikalni protest? Dakle, evo, vi kažete puna 4 meseca bili su mirni protesti. Imate situaciju da imate jednu nenormalnu vlast, imate jednog nenormalnog predsednika koji je na početku rekao i da nas 5 miliona izađe na ulice neće ispuniti ni jedan naš zahtev, a onda imamo zaista situaciju da posle 4 meseca protesta u više od 100 gradova i opština Srbije nikome iz vlasti ne padne na pamet da vam uputi poziv za razgovor, da možda organizuje nekakav okrugli sto, da otvori neku debatu od svih tih tema koje smo mi otvorili. Recimo o situaciji u medijima, o jedinstvenom biračkom spisku, o stanju u parlamentu, o fer i poštenim izborima ili bilo čemu od svih tih tema koje smo mi pokrenuli. Dakle, a kada imate vlast koja vas ignoriše, koja se na neki način malo i vređa i ponižava i pravi vas budalama i prosto na svaki način sprečava normalizaciju stanja, vi morate nastaviti i morate biti odlučni do kraja. Mi ne možemo da se povučemo, znači nema nazad. Pa šta znači to? Dakle, hajde se dotaknemo onda vikenda pre toga. Dakle, da pričamo o tom upadu u RTS, po ovom dešavanju u RTS-u vi tvrdite dve stvari. Da nije bilo upada i da nije bilo planirano. Dakle, šta je bilo ako nije bilo upada? Pa bila je poseta nečemu što sama Radiotelevizija Srbije naziva vlasništvo građana Srbije. Dakle, mi kao građani Srbije došli smo u posetu javnom medijskom servisu koji mi inače plaćamo putem pretplate i omogućavamo njegovo funkcionisanje. Došli smo da postavimo veoma jednostavno pitanje. Čekajte, kako poseta? Vas je neko zvao pa ste vi otišli u posetu? Pa čekajte, mi pozivamo na susret i razgovor već 4 meseca. Neko nas ignoriše i na svaki način nas ponižava. Koga pozivate? Pozivamo menadžment Radiotelevizije Srbije prvo da podnese ostavku, drugo da omogući slobodu medija i da se čuje glas opozicije i drugačije mišljenje na Radioteleviziji Srbije. Vi pozivate nekoga i onda taj neko se ne odazove tom pozivu i vi onda ovako ulazite u nečiju kuću. Dakle, kao što imamo sad prilike da vidimo. Dakle, sigura sam, dakle, evo, svesni se, postoje snimci. Na tom snimku vidi se vaš sukob sa obezbeđenjem. Na tom snimku vidi se naša odlučnost da mi nećemo odustati od naših zahteva. Dakle, ako neko posle 4 meseca ne pozove ni jednog organizatora protesta 1 od 5 miliona u 100 gradova i opština Srbije da gostuju bilo kojoj informativnoj emisiji Radiotelevizije Srbije, onda taj misli da je mnogo pametan. Ili ste vi mnogo bahati pa tako upadate? Ne, taj je bahati bezobrazan.
Znači, ovdje imamo stalno zamenu teza. Čekajte, ovdje imamo zanimljivu zamenu teza. Znači, neko može da zavlada medijski mrak u Srbiji. Neko može da ne zove nikoga iz opozicije u debate. Neko može da 4 mjeseca ne zove ni jednog organizatora protesta, ni jednu informativnu emisiju. Neko može da širi laži i propagandu i klevete protiv svih lidera opozicije, da ih nikada ne pozove da se čuje druga strana. I to je normalno. A kada neko dođe i kaže, izvinite, gospodine državni uredniče, kada ćemo mi dobiti priliku da se čuje druga strana na javnom medijskom servisu koji mi plaćamo? Onda je to upad. Ne, to nije upad. Mi smo došli da ostvarimo ono što nam RTS obećao, naše pravo da znamo sve. Mm-hmm. Ništa više od da, toga. Da, rekli ste za danas, u jednom trenutku smo uvidjeli da ne postoji barijera na malom ulazu i odlučio sam da uđem unutra. To znači gdje nema barijere, vi ulazite. Tako je. Tako je. Dakle, mi ulazimo da dokažemo da je RTS i naša kuća. Molim vas, pa to nije Bujoševićeva kuća. Ko je čekajte, nije Bilošević? Ni vaša kuća. Odakle vama pravo da čekajte, vi uređujete medijski program jedne televizije? Pa ko će dojoši? Dragan Bujošević, medijski kriminalac koji služi Aleksandru Vučiću. Čekajte, na osnovu čega kažete, kako to tako pričate? Pa čekajte, molim vas, pa ja ne volim da me neko pravi budalom. Ja ne dozvoljavam da mi neko vređa inteligenciju. A vi pravite budalom javnost kada kažete da obezbeđenje vas je pustilo da uđete unutra, da su stali na stranu naroda, pošto kada vidimo ovaj snimak, ne vidimo baš da vas je obezbeđenje pustilo da uđete unutra. A ne vidimo unutra. Ni da nas je baš sprečavalo. Pa čekajte, koliko je bilo ljudi na vratima iz obezbeđenja? Radi se o tome, vi niste, naravno, mediji nisu preneli sve ono što se zapravo dešavalo tamo, nisu preneli moje pozive. N1 televizija je prenela, prenosila to veče. Pričam o sveukupnim medijima u Srbiji koji jednostavno ne prenose ništa što se realno dešava u Srbiji. Dakle, niti su preneli moj poziv da smo mi tamo da protestujemo protiv menadžmenta Radio Televizije Srbije, da ne želimo da uputimo nijednu ružnu reč zaposlenima, kao što nismo to uradili, da ne želimo nikakvo nasilje ni prema zaposlenima, ni prema policiji. Moje sve vreme apelovanje na red i mir u zgradi Radio Televizije Srbije, ali i odlučnost da dopremo do menadžmenta koji jednostavno mora da dozvoli organizatorima da se obrate. Vi hoćete da kažete da nije bilo incidenata kada ste upali u zgradu RTS-a? A nije bilo incidenata. A čekajte, kako možete da kažete da nije bilo incidenata? Reagovala policija? Evo, da pustimo to. Reagovala je policija, nismo mi reagovali. Čekajte. Dakle, međunarodne organizacije su reagovale. Dakle, Međunarodna federacija novinara, Evropska federacija. Znači, izvinite, pa, dakle, molim vas. Pa gdje je ta Međunarodna federacija novinara kada 4 mjeseca i 7 godina neko cenzuriše medije u Srbiji? Gdje je ta Međunarodna federacija novinara? Dakle, oni kritikuju i tekako medije, odnosno odnos vlasti prema medijima, i vidim da se vlast strašno uplašila i da se im promenila situacija. Što ste vi uradili. Ajte, molim vas, to je licemerje. Ma neću više da učestvujem u tom licemerju. Šta je licemerje? Dakle, 7 godina diktature Aleksandra Vučića, 7 godina cenzure na medijima, 7 godina najgore propagande protiv političkih protivnika. A šta ste očekivali kada ste ušli u zgradu RTS-a? Šta ste očekivali da će se desiti onda kada ste ušli u zgradu RTS-a? Ono što je bio naš zahtev, da se omogući organizatorima protesta da se obrate u informativnom programu Radio Televizije Srbije. Pa ste uspjeli u tom zahtevu? Pa nismo uspjeli sada, uspjećemo sljedeći put. Šta znači, da ćete opet upasti u RTS? Ne, nego ćemo odustati i dozvoliti da traju laže Aleksandra Vučića još 7 ili 77 godina. E, ja vas lepo pitam, to znači upašćite ponovo u RTS? Pa ne. To znači nećemo odustati dok RTS ne bude slobodan. On je vlasništvo građana Srbije. Mi imamo pravo da znamo sve. RTS mora da obezbedi pravo na drugačije mišljenje i glas opozicije. Mi nećemo odustati. To je suština priče. Ali nema povlačenja, nema predaje, nema nazad. Da čujemo također na tim snimcima da se obraćate novinarima RTS-a iz te kuće, rekli ste odvedite me tamo gde se emituje program. Tako je. Zbog čega? Šta ste teli? Pa dobro, evo ja vas pitam, šta ste teli? Pa znate koliko je zaposlenih u Radio Televiziji Srbije nas dočekalo kao slobodioca? Oni ljudi ne mogu da trpe više to što im rade Dragan Bojošević i Nenad Lj. Stefanović. Ne mogu ljudi da trpe to poniženje. Dobro, da im neko naređuje šta smeju i šta ne smeju da rade kao novinari. Pa da li biste vi to trpeli? Dakle, šta ste hteli kada ste rekli da vas odvedu tamo gde se emituje program? Jeste hteli da prekinete emitovanje programa? Ne, da omogućimo gostovanje organizatora protesta posle 4 mjeseca. Ne moje gostovanje, ne gostovanje bilo kog lidera opozicije. Isključivo sve vreme sam sa dežurnim urednicima na Radio Televiziji Srbije govorio o tome da bi bio red, molio ih, preklinjao, apelovao na elementarne demokratske vrednosti, na osnovno pravo na drugačije mišljenje, da omoguće organizatorima protesta da se uključe u program Radio Televizije Srbije i ispričaju zašto mi protestujemo već 4 mjeseca. Jeste uspjeli u tome? Je li to nenormalan zahtjev? Jeste uspjeli u tome? Pa nismo uspjeli ovoga put. Čekajte, pa ova borba traje već 4 mjeseca. Ova borba traje 7 godina. Dakle, ni to niste uspjeli. Dakle, time što upadate i tražite od nekog da vas odvede tamo... Pa šta to znači da odustanemo sad? Ne, ja to nisam rekla. Dakle, samo analiziramo. Upadate i tražite od nekog da vas odvede tamo gde se emituje program. Je li to način kako se ostvaruju medijske slobode, gospodine Bradović? A šta je način?
Ja vas pitam, je li to način? Ja vama kažem, to je način. Kada neko neće da bude normalan. Kada neko neće da poštuje osnovne demokratske vrednosti. Pa ste onda vi još nenormalniji. Pa za čime sam bio nenormalan? Čime? Znači, nikakav ni najmanji incident, ni najmanju ružnu reč, nikakav problem nikome. Svuda gde sam bio ja i ljudi koji su bili sa mnom, nije učinjena nikakva šteta Radio Televizije Srbije. Naprotiv. Polomljeno je staklo. Pa to nismo mi uradili. Pa ko je uradio? Pa ne znam ko je uradio. Znači, u situaciji kada vam više stotina ljudi uđe u zgradu Radio Televizije Srbije, može da bude i ubačenih, može da bude i ovakvih i onakvih. Znači, ja ne znam ko je to uradio. Ja znam šta sam ja radio. I to ste mogli vidjeti i u direktnom prenosu vaše televizije. Sve vreme mirno, sve vreme dostojanstveno, sve vreme nenasilno. Ne možete sada se ograđujete, to nije u redu. Dakle, prema ljudima koji su vas podržali, koji su zajedno sa vama ušli u zgradu RTS-a, to nisam ja uradio. Dakle, i vi ste odgovorni za sve one koje ste... A nije uradio niko, nije uradio niko tamo gde sam ja bio i gde sam video ono što se dešavalo. Nije niko radio nikakvu štetu. Ljudi su bili neverovatno dostojanstveni. Kao sutradan ispred zgrade predsjedništva. Molim vas, niko nije cveće gazio ispred zgrade predsjedništva. Koliko su ti ljudi mirni, nenasilni i dostojanstveni. Ali morate da razlikujete to od odlučnosti da isteramo na čistac jednu režimsku kriminalnu bandu koja misli da može da radi šta hoće ovome narodu. Možda oni nisu nasilni, ali vi ste se nasilno ponašali tako što ste se gurali sa ovim. Dakle, čovek koji je tražio da se likvidira 100 za jednog. Čovek koji je tukao novinare na inauguraciji svojoj predsjedničkoj. Čovek koji je slao fantome u Savamalu, čiji batinaši su intervenisali na svim lokalnim izborima, prebijali građane. Čovek koji u svojim redovima neguje jednog Jutku, jednog Simonovića, jednog Labana ili ovoga ili onoga. Čovek koji nam i dalje nije pokazao snimak ko je vozio automobil ubicu na naplatnoj rampi u Doljevcu i ubio Staniku Gligorijevića. I onda sad treba ljudi da glasaju za čoveka kao što ste vi. Dakle, ne može taj čovek da priča o nasilju. Ali treba onda, a vi možete da pričate. Pa ja, evo ne moram ni ja, evo ne priča neko drugi, ali ne može ni Vučić. O tome se radi. Dakle, Vučić razume jedino jezik kada mu stavite do znanja da to više ne može tako. Znači, on jezik normalnog obraćanja, molbi, demokratskih zahteva za dijalog, kao što vidite, ne razume. Čekajte, vi niste otišli kod Vučića, vi ste otišli kod mojih kolega. Znate zašto? Zato što je Vučić nenadležan. Ja nemam ništa sa Vučićem, niti mu se obraćam, niti me on zanima. On nije nadležan za ono što mi tražimo. Sređivanje biračkih spiskova, oslobađanje medija, fer i poštene izbore, regulisanje stanja u REM-u, regulisanje stanja u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Aleksandar Vučić nema veze s tim. Manite se više Vučića. Pa ne možemo biti ministar u svim ministarstvima, ne možemo biti policajac, tužilac i sudija. Dakle, neko se ne slaže ni sa vašom politikom pa ne upada u vaše prostorije. Dakle, ne možete vi to da radite kao što ste sad upali u zgradu Radio Televizije Srbije. Jeste li vi u subotu, 16. marta, diskreditovali upravo poziv za uspostavljanje medijskih sloboda, nisam izvršila pitanje, vi već govorite ne, dakle, koji su građani tražili mesecima mirnim protestima? Da šetamo još nekoliko godina, dok se Dragan Bujošević smiluje da pusti jedan minut nekog organizatora protesta da se čuje glas protesta i zahtjev protesta. Ma molim vas. Pa to poniženje ja neću da trpim. Možda neko hoće. Možda neko želi da mu Vučić vlada još 7 godina i da ga ovako gazi ponižava. Ja u tome neću da učestvujem. A u čemu ćete da učestvujete? Ja ću da učestvujem u svim vidovima protesta, demonstracija, građanske neposlušnosti, blokada koji će dovesti do pada ovoga režima. U svim vidovima. Mirnog, nenasilnog i dostojanstvenog protesta do pada ovog režima. To je to. Ostajte pri tvrdnji da taj upad u RTS nije bio planiran. A nije bio planiran. Zaista je bio spontan i desio se, ako ste pažljivo gledali taj snimak, posle pola sata našeg ubeđivanja sa dvojicom ili trojicom pripadnika obezbeđenja Radio Televizije Srbije, koji pritom nisu uopšte bili uniformama, niti su dali bilo kakvu identifikaciju, tako da nismo ni znali ko su oni koji su nas zaustavili na tim vratima. I kada nam je dežurni urednik rekao da nam ne pada pamet da se vidi sa nama i da siđe i da čuje naše zahteve. Tek tada smo ušli. Dakle, ništa tu nije bilo planirano, potpuno je bilo spontano, jer smo iznova uvrijeđeni posle 4 meseca da dežurni urednik neće da se smiluje i da siđe da razgovara sa predstavnicima organizatora protesta. Izgleda ste vi najviše uvrijeđeni, s obzirom da nije bilo dogovora u Savezu. O tome niste pričali, tako da ste vi izgleda nekako to sami doneli odluku i najviše ste uvrijeđeni zato što nema... Apsolutno, to je apsolutno moja odgovornost. Dobro, ali mislim, taj odgovor mi je... Ako nešto dobro u svemu tome... A ako je nešto loše, također. Pa čekajte, evo... Isključujemo je odgovorno, Savez ne može biti odgovoran za to. Taj odgovor mi je važan, zato što građani pre početka ove protestne šetnje, govorim sad u subotu, pozivani su da se uzdrže od bilo kakvog nasilja, da na dostojanstven način i kulturan iskažu svoje nezadovoljstvo. Ali to negde onda upućena i poruka vama, dakle su i na taj način organizatori pokazali šta misle o tom vašem upadu RTS. Ne, ja sam to doživio potpuno suprotno.
Ja sam onaj ogroman odziv ljudi u subotu i onu sjajnu šetnju da radio televizije Srbije i onaj dnevnik na otvorenom i sve ono što se tamo desilo doživao kao podršku onome što smo mi radili 7 dana. Pa jesu li Dragan Đilas i Janko Veselinović koji su stajali ispred zgrade RTS-a stajali možda pa i zbog vas da ne bi vam ponovo palo na pamet da uđete u zgradu RTS-a? Ne, stajali su zbog toga što mi šaljemo jasnu poruku da su ovo mirne i nenasilne demonstracije, ali i odlučne da isteraju stvari do kraja. Dakle, ne znam kako to ne može da se razume. Dakle, pa ne može da se razume zato što, kako bih vam rekla, vi kažete odlučni smo, a nisu nasilne demonstracije, onda proteklog vikenda su bilo incidenata, pa sada opet se vraćaju kao mirne demonstracije. Zašto je bilo incidenata? Vraćamo se stalno na to. Zašto ste upali negde gde niste? Ne, zato što neko ne ispunjava nijedan zahtjev protestanata već 4 meseca. Pa ste vi delegirani da odlučujete o tome kako treba da se... Pa ko je vas delegirao? Pa ja sam sam sebe delegirao. A sam sebe, pa dobro, to možete sam sebe kod kuće da delegirate. Pa naravno, ja imam svoje mišljenje, izvinite, vi imate vaš. Pa da, ali nigde niko ne upada. Mislim, kako bih vam rekla, nekom se ne sviđa ni kako ja vodim emisiju, pa sad treba da meni da ovde upadaju. Ne, ništa nije sporno. Znači, ko misli da nastavi da se bori protiv Aleksandra Vučića tako što će mu slati molbe, pisati pisma, moliti ga još 77 godina? U redu je. Ja ne verujem u to. Morate to razumeti. Ja ne verujem da će Aleksandar Vučić ikada pristati na bilo šta, sem kad ne bude priteran za zid. Ali niste uspeli ni u toj nameri. Pa zašto Aleksandar Vučić nije smenio Milutina Jeličića Jutku pre 2 ili 3 godine? Zašto nije smenio Dragoljuba Simonovića koji je optužen za najveća krivična dela pre 2 ili 3 godine? Zašto ih je smenio tek sada kada smo na ulicama? Pa zato što smo na ulicama. I samo što ih budemo više pritiskali, moćemo nešto da dobijemo. I to je to. I zato smo mi i oročili sve naše zahteve. I te naše zahteve fiksirali. Ostavke svih rukovodećih ljudi, dakle Vučića, Brnabićke, Maje Gojković. Dobro, pričat ćemo o tome. I naravno, ako toga ne bude, cela Srbija staje i dolazi za Beograd. Jedino tu poruku Aleksandar Vučić može da razume. Pitaću vas i to. Vi ste izjavili za danas da policija treba vas da uhapsi zato što ste prvi ušli u RTS. Dakle, da li ste vi tokom tog vikenda i tim upadom RTS i posle ispred zgrade predsjedništva nekako... Nudili se, ne nudili se, možda je to pregruba reč, ali da vas neko uhapsi da bi postali politička žrtva ove aktuelne vlasti? Ne, ja sam samo radio svoj posao opozicionara i narodnog poslanika koji se bori protiv jedne diktatorske, lopovske, kriminalne, izdajničke vlasti. To je moja obaveza. Ja sam to radio. Ja sam samo jedan od 5 miliona, pazite, ja nisam tu sam. Tu je veliki broj heroja, mladih ljudi i svih drugih koji učestvuju u ovim protestima, jedan od 5 miliona u više od 100 gradova i opština Srbije. Mnogo je veći heroj onaj koji protestuje u Brusu ili Kuršumliji nego ja u zgradi Radio Televizije Srbije. Dakle, tim ljudima treba iskazati poštovanje kao što je iskazano u subotu veče. Onima koji su prebijeni kao organizatori protesta u Žitorađi ili u Negotinu. Onima, dakle, koji su stradali od ove nenormalne vlasti, kao što je to porodica Gligorijević, pokojne Stanike, za koju još uvijek ne znamo ko je vozio automobil ubicu koji je nju ubio. Dakle, zašto tu ne pokažete ministre Stefanoviću vaše kamere sa naplatne rampe u Doljevcu da vidimo ko je sedeo na vozačkom mestu u tom automobilu? Da li je Zoran Babić možda? Dakle, to su neverovatne stvari. Kada ćemo saznati zašto je otac ministra policije nosio 300.000 evra u nekom rancu, u nekom hotelu koji je posle toga uništena, da policija ne sme da istraži taj slučaj. Dakle, to su stvari zbog kojih padaju vlade svuda u svetu. Ne može otac ministra policije da nosi 300.000 evra nepoznatog novca i da njime ne znam šta kupuje, trguje, ucenjuje ili ko zna šta drugo radi. Dakle, ako to nije, ako pravda za Staniku, da mi ne možemo da isteramo na čistac koji je ubio jednu ženu u Srbiji. I ne možemo da isteramo na čistac otkud ocu ministra policije. Pa dobro, to je stvar za pravosuđe. Dakle... Ko je pravosuđe? A jel vi verujete u pravosuđe još ovdje? Ovdje više nema države. Ovdje više nema institucije. Pazite, mi smo toliko predloga ocene ustavnosti i zakonitosti predali Ustavnom sudu Srbije. On ćuti. Ćuti o penzijama, ćuti o Briselskom sporazumu, ćuti o Beogradu u vodi. Preko 200 predloga dopunskih tačaka dnevnog reda, aktuelnih tema, opozicija za 3 godine predala u Narodnoj skupštini, sve su odbijene. Koliko afera, koliko krivičnih prijava prema policiji, tužilaštvu, sudovima, sve je u fioci. U redu, pustila sam vas dovoljno da pričate, ali... Ostaje nam samo vaninstitucionalne metode borbe. Jedino ulica, jedino demonstracije, jedino protesti, jedino građanska neposlušnost. Radikalizacija protesta. Svi 13. za Beograd, pa da vidimo da će da ispune zahtjeve. Šta će se desiti 13. Evo, samo mi objasnite, osim što će sad, evo, biti veći broj ljudi, kažete, svi će doći iz ostalih gradova Srbije doći u Beograd, bit će veći broj ljudi. I šta onda? Šta se dešava onda? Onda se dešava jedan neodstupni otpor prema vlasti koja mora da ispuni naše zahtjeve. Šta to znači? To znači mi smo tu i neodstupni. Dokle ste tu? Pa dokle se mi dogovorimo.
Pa da, pa vi sad nemate nikakav dogovor. Pa, ne mislite valjda da ću ovde pred kamerama da vam iznosim dogovor koji treba da bude... Pa ne, ali imate plan, dakle, nije, kako bih vam rekla, vi ste upali u RTS, pa onda ste posle 3 sata svi otišli kućama, pa ste sutra došli ispred zgrade predsjedništva, bili 2 sata, pa ste rekli, e, ajmo sutra ćemo, idemo sada kućama. Dakle, nije mi jasno šta će se desiti tog 13. Nek bude i 50.000 ljudi, bit ćete tu 5 sati. Ne, ja vas pitam, dakle, šta je plan? Dakle, ako vi kažete, pominje se taj datum, 13. april, da je to dan D, jer će se desiti tog dana šta? Jedna velika mana kod nas Srba je nerealnost i nestrpljenje. Dakle, pre 3-4 meseca niko nije mogao da zamisli Vučića kako plače na konferenciji za medije u predsjedništvu, u obruču demonstranata koji su u direktnom prenosu njegove seanse čuju sa svojim uzvicima negodovanja i zvižduka. Do pre 3-4 meseca... Pa mi smo videli da plače. Pa više cmizdri nego što plače. Jedna kukavica koja 3 meseca nije smela da izađe pre taj okupljeni narod u obruču oko predsjedništva. Inače, to je najveći lažov i najveća politička kukavica u istoriji Srbije. Ja vas ne pitam sada o Vučiću. Pričajte o Vučiću. Čekajte, molim vas, pa hajde da vidimo... Ko je onaj ko ne da Draganu Bujoševiću da pusti opoziciju na RTS? Ali, zato vas pitam, šta se dešava... Ko je onaj ko ne da da se objave snimci sa naplatne rampe u Doljevcu? Ko je onaj ko još uvijek štiti kriminacije lopova? Gospodine Obradoviću, već 4. put ovo ponavljate ovde, kod mene samo emisiji. Pa zato što neću da dozvolim da se ne zna ko je ubio jednu ženu, a radi se o bahatom državnom funkcioneru koji je vozio automobil privatne firme, što je direktna korupcija, jer je ta firma u izgradnji određenog dela nekog državnog autoputa. Gospodine Obradoviću, ja vas pitam sad nešto drugo. Dakle, vi 4. put ponavljate kao pesmicu... Nema pravde za staniku, nego ajmo da pređemo neku drugu temu. Pa ne dozvoljavam. Znate šta? Ne dozvoljavam. Pa znate šta, vi ne možete da mi dozvolite. Ne mislim vama. Ne dozvoljavam da se ne istera pravda za staniku u društvu, u mediji. Ali vi isterujete pravdu u društvu i u medijima na način, evo vidimo kako isterujete pravdu. Dakle, ja vas sada... Dobro, građani će, pazite, ajmo neka građani procene da li je moj način u redu ili nije. Upravo to. Ajmo neka građani procene, nemojte vi. Ja ne procenjujem, ja samo pitam. Dakle, ja samo pitam šta će se desiti tog 13. Evo šta će se desiti. Šta će se desiti? Znači, tog 13. prvo svih 100 protesta, 1 od 5 miliona, i Srbije će doći u Beograd. U redu. Mi ćemo se okupiti ispred određene državne institucije da iskažemo svoje opravdane zahteve koje već 4 meseca iskazujemo svuda u Srbiji. Vlast će imati jednostavan izbor. Ili će da prihvati naše zahteve, ili će da ih iznova odbije. I ako se desi da odbije, pa onda ćete vidjeti šta ćemo raditi. Pa onda ćete vidjeti. Znači, mi nećemo odstupiti. Pa ne mislite da je to poslednji dan naših protesta ili poslednji način kako ćemo mi protestati? Ne mislim da je poslednji dan, nego samo vas pitam šta će se desiti, pošto kažete nekako da je to dan D. Svi oblici građanske neposlušnosti, svi oblici štrajkova, svi oblici blokada, sve je dozvoljeno protiv diktatorske vlasti. Jovo Bakić je, gostujući na N1, rekao, čovek je, misleći na vas, ušao, molio i preklinjao da bude pušten u program, to ste i ovde sad ponovili, upotrebio oba glagola, ali mogo je da preklinje van zgrade. Ulazite u televiziju kad imate ideju da oružano preuzmete vlast, inače se na televizije ne ulazi. Pa to je ovako simpatično, stojite sa strane i komentarišete šta rade oni u prvim borbenim redovima. Imali ste priliku da osnivate svoju političku organizaciju pa ste propali, pa sada pametujete kao nekakav intelektualac ili, ne znam, politički komentator. Mislim da je to ispod svakog nivoa. Znači, ovo Bakić se osramotio tu. Znači, umjesto je bio sa nama u prvim redovima da uđemo u tu televiziju, da je oslobodimo za ovaj narod, da se tamo čuje drugačije mišljenje i glas opozicije, on pametuje na društvenim mrežama. Znate šta, malo mi je muka pametovanja sa društvenih mreža. Hajmo ljudi na ulicu. Tamo se rešava ovaj problem. Videli ste da tek kad smo izašli na ulicu, Vučić je počeo da cmizdri, da plače i da ispunjava naše zahteve. Vi vrlo podsjećate na Aleksandra Vučića, moram da vam priznam. A ne, ja podsjećavam na jednog narodnog tribuna koji se bori do kraja, koji nikad ne odustaje i koji ne dozvoljava da ga neko ponižava. Ja ne dozvoljavam da me neko ponižava. Dakle, ja neću, ja da vas podsjetim na onaj, često to citiramo, onu legendarnu scenu iz serije Grlom u jagode, kada Bane Bumbar želi da ode u inostranstvo, pa ga onaj vodič prebacuje preko grane, odnosno preko granice u tom trenutku, i onda ga pita, dobro, izvini, dečko, čega ti bežiš? Pa mu Bane Bumbar objašnjava ljubavni problemi, svađa sa roditeljima, a ovaj mu kaže, izvini, to čega ti bežiš, od toga se ne beži, to se pobeđuje. E, to je moja filozofija političke borbe. Znači, neću da odem u inostranstvo, da napustim ovu zemlju koju nam je Bog dao i da prepustim da Vučić vlada na način koji vlada. Znači, ja se borim. Da, hoćete vi da vladate, dobro. Ne, neću ja. Nije stvar u tome. Znači, ja ovde, znači, ima jedna važna stvar koju bih želeo da iskoristim priliku, ako mi dozvolite da napomenem. Mi u okviru ove borbe protiv ovog Vučićevog režima nakaradnog, nenormalnog, kriminalnog, lopovsko, koruptivnog, izdajničkog. Dakle, mi imamo veliku šansu
da stvorimo jednu novu srpsku političku kulturu koja će nam biti vrlo korisna u vremenu nakon pada Aleksandra Vučića sa vlasti. Mi praktično sada treniramo jednu komunikaciju i toleranciju između ljudi različitih mišljenja. Gospodine Bradoviću, vi sada ako to pričate, kakvu toleranciju kada ste mu videli? Nema tolerancije na zlo. Nema tolerancije sve na laž. Sve samo ne toleranciju. Nema tolerancije na medijsku cenzuru, tu nema tolerancije. Nema tolerancije na laž, nema tolerancije na nepravdu, nema tolerancije na korupciju. Pričavamo nama, učesnicima protesta 1 od 5 miliona, koji se razlikujemo ideološki i politički. Mi sada možemo da treniramo, da normalno komuniciramo, da smo tolerantni jedni prema drugima, da smo zajedno na ulici uprkos našim ideološkim političkim razlikama. A kako ste tolerantni kada ste i vi sami doneli odluku da upadnete u RTS bez dogovora sa vašim kolegama iz Saveza za Srbiju? Gde vi vidite te dogovore, tu toleranciju, te razgovore, kad vi odlučite sami kako vam padne na pamet šta ćete da uradite tog trenutka? Ja sam izveo samo jednu praktičku akciju na osnovu onoga što smo mi zajednički tražili, a to je sloboda medija i sloboda javnog medijskog servisa. Ja nisam odstupio od naših zahteva, od našeg plana i našeg programa. Naprotiv, samo sam ga praktično realizovao. Ako je to vlasništvo građana Srbije, onda građani Srbije imaju pravo na drugačije mišljenje. Šta vam je rekao Dragan Đilas nakon tog upada u RTS? Su vas podržali, su rekli bravo Boško, što si to... Naravno da su me svi podržali kao izraz solidarnosti, jer jednostavno tražimo ono što svi tražimo već puna 4 meseca. Dakle, podržali su. Ne slažu se svi sa načinom i ne misle svi da je možda taj način baš najbolji, ali to su te razlike među nama. Pazite, ovo je demokratija. Imamo različite stavove, imamo različite stilove. A čekajte, ja sam vas podržali to što ste uradili? Ja sam rekli bravo što ste uradili, što ste upali u RTS. Da li vam je Dragan Đilas rekao bravo, žao mi je što se mi nismo setili. Zašto je sad važno šta mi je rekao Dragan Đilas? Pa dobro, Dragan Đilas govori i Janko Veselinović i svi oni. Dakle, svi oni. Da li su vam rekli bravo? Ne, rekli su mi da su solidarni sa mnom i onim što sam uradio u sferi zahteva za oslobađanje javnog medijskog servisa za glas opozicije i drugačije mišljenje. Da li svi misle da je možda taj način najbolji ili možda neki drugi bi bio bolji? To je poenta naših razgovora. Mi se učimo tim razgovorima i razmeni naših misli i dogovor. I to je jedna vežba koja će biti korisna za buduću srpsku demokratiju. Pa vi vežbate tako na novinarima RTS-a. A izvinite, koji novinar ima problem sa mnom? Koji novinar ima bilo kakvu neprijatnost? Čekaj, niste vi sami ušli tamo pa ste rekli koji je problem? Jel ste vi čuli Zorana Stanovića da nikakvih incidenata i nikakvog nasilja prema novinarima nije bilo? Ako vajda novinar RTS-a to kaže, vajda ćete njemu verovati. Nemojte više te insinuacije koje se izbacuju iz Vučićeve kuhinje da mi vršimo neko nasilje. Ne, ljudi, mi odgovaramo na Vučićevo nasilje. Mi se branimo. Znači, mi se branimo time što oslobađamo medije za drugačije mišljenje. Ne, slobodom odgovara. Dostojanstvo, mirno, nenasilje. Pa tako se ne osvaje sloboda, gospodine Obradoviću. Znate šta, za slobodu nekad morate se izboriti mišićima. Ne dolazi sloboda na dušek u sveduvan pušeći i tvitujući. Ali znate zašto vas to pitam? I još jedna važna stvar, prosite Minja. Vučić ne pravi razliku među nama kad nas hapsi. On hapsi i one koji su za Evropsku uniju i one koji su protiv Evropske unije. I one koji ovako ili onako misle o haškim presudama. Što mi pravimo razlike između nas i što dozvoljamo da glođemo te Vučićeve koske koje nam on izbacuje, da li je bilo ili nije bilo baš idealno način na koji smo mi ušli u RTS. Nikakvih incidenata, nikakvog nasilja, tražili smo naše pravo da znamo sve na javnom medijskom servisu koji mi plaćamo. Verujte, ja od toga neću odstupiti. Ja od toga neću odstupiti. Dobro, zato što mi imamo to pravo. Ali više nećete upadati u RTS. Pa znate šta, više neću solirati. Više neću solirati. Ali ću itekako insistirati da u dogovoru nađemo najrazličitije metode kojima ćemo obezbediti slobodu medija u Srbiji. Bez slobode medija ovde nema ne slobode izbora i slobode uopšte. Ovde nema rasvetljavanja ni jednog zločina, ni jedne afere, ni jednog kriminala, ni jedne gog objekta na vrhu kopalnika ili 300.000 evra iz ranca oca ministra policije. Dakle, ovde je sve u slobodi medija. To je pitanje svih pitanja. Od toga nema odstupanja. Ali znate šta me još zanima? Dakle, evo i Jovo Bakić je rekao i da vlast i opozicija savršeno jedna drugoj odgovaraju. Dakle, da li zbog toga što se desilo tada, tog vikenda, nekako ste dali ovoj vlasti Aleksandru Vučiću ono što je njima nedostajalo, a to je da ti protesti nisu mirni, da su nasilni. Dakle, da li ste im dali upravo to mogućnost? Znate kako, ništa se ne slažem sa Jovom Bakićem, ali što bi Voltaire rekao, do smrti ću se boriti da on ima pravo na drugačije mišljenje. Dakle, to bi isto bilo kad bih ja rekao, a da možda Jovo Bakić ovakvim stavima radi za Vučića, jer izjednačava vlast i opoziciju. U trenutku kada se opozicija na ulicama i demonstracijama bori protiv Vučićeve vlasti, on sedi i filozofira, znate, pa možda su oni isto, pa možda su isto.
Ali čoveč, imaš jednu diktatorsku vlast kojoj se bori svaki normalan čovjek u Srbiji koji osjeća da ovo nije normalno stanje. Ali mislite da tim radikalnim metodama... I ti filozofiraš sa strane i kao daješ neke savete. Dođi, rođače, na ulicu. Ali neće da se uplaše ljudi, pa će reći neću da izlazim na te takve proteste, plaše se sukoba policije. Oni sigurno znaju način kako će Vučić pasti bolje. Ko zna bolje širokom polju? Evo Jovo Bakić će sigurno naći način da sluši Vučića sa vlasti. Pa nije samo Jovo Bakić, dakle, ili imate utisak da nanosite štetu protestima? Pa evo ovde je gostovala i glumica Bojana Maljević koja je rekla da neće da osvoje slobodu sa vama. Sloboda mišljenja, demokratija. Ona ima pravo na to, ja je podržavam i borim se i za njenu slobodu misli. Da Bojana Maljević može da gostuje na Radio Televiziji Srbije kao što ne može, kao ja, već ko zna koliko dugo. Dakle, ja se borim i za Bojanu Maljević i za Jova Bakića, verovali ili ne. Vi ste izjavili nakon tog njenog gostovanja da ste bili zaljubljeni u nju kada ste imali 18 godina. Zašto je to relevantno za ono o čemu je ona govorila ovde? Pa relevantno je ono što sam u celini rekao u tom svom tvitu. Dakle, ja sam bio zaljubljen u lik koji ona igrala u kultnom filmu naše generacije. Tada sam imao 18 godina kada je izašao taj film 1994. Ni na nebu, ni na zemlji, u kojem pored njega igraju i velikani naše glumišta poput Svetozara Cvetkovića i Branislava Lečića. I taj film je zapravo slika i današnje Srbije, jednog moralnog razaranja. Znači, ste i zaljubljeni bili u film ili ste bili zaljubljeni... To je bio kultni film naše generacije. Pa znamo, svi smo gledali taj film. A glavna ličnost i glavna ženska uloga bila je Bojana Maljević. Naravno, smo svi bili zaljubljeni u nju u tom smislu. A zašto je to? Dakle, ne mislim da tako mi izjavom... Znate, kako sam 18 godina kad gledate određeni film, pa naravno ćete se zaljubiti u glavnu žensku ulogu. Mislim, šta je, je li to nešto neobično? Ne mislim da tako mi izjavom podcenjivački nastupate. Ne, ja upravo sam u nastavku te izjave rekao da smo mi na istoj strani, Bojana i ja. Da ona može, ja branim njeno pravo na drugačije mišljenje. To je prava stvar. Ali mora i ona da dozvoli moje pravo na drugačije mišljenje. Tu često imam problem sa tom nasljeđenom komunističkom mantrom da mi se sviđa samo moje mišljenje i da postoji samo jednopartijska svest. Znači, izvinite, demokratija. I Dveri imaju pravo na svoju ideju, na svoj program. I to je jedna veoma važna stvar. Ljudi tek sada upoznaju Dveri kroz ove proteste. Pa prvi put se neki ljudi suočavaju sa nama, sa našim stavovima, sa našim idejama. I mnogo smo bolje sada prihvaćeni zato što nas ljudi tek sada upoznaju. Mnogo je kleveta o nama, mnogo je laži i propaganda iz Vučićeve kuhinje o nama. Mi smo svaki drugi dan na naslovnoj strani režima sa najrazličitijim izmišljotinama i lažima. Tek po prvi put, pa evo i Bojana, kad bi možda sela sa mnom, kad bi možda pročitala nešto što sam napisao ili rekao, možda bi promenila to mišljenje. Hvala, mnogo toga ste rekli, dakle, možda je zato to i rekla. Ali kada se opisuje taj protest 1 od 5 miliona, obično to učesnici tog protesta kažu da je to građanski protest Srbije. Sad moram vas da pitam, dakle, šta vi mislite? Dakle, da li ste vi tegu oko vrata Savezu za Srbiju ili ste slika i prilika Saveza za Srbiju? Ja sam građanin Republike Srbije. Dakle, i mi političari smo ljudi i građani. I mi, opozicioni političari, smo učesnici građanskog protesta kao građani, ali i kao lideri opozicije. I to što neko pokušava neprestano da nas zavadi na protestima 1 od 5 miliona, neće proći. Ne, ja vas pitam, jeste vi teg oko vrata Savezu ili ste slika i prilika Saveza za Srbiju? Pa valjda Savez to najbolje zna. Pa kako je vaše mišljenje? Pa da će Savez reagovati ako mu je neko teg ili mu nanosi neku štetu. Ja nisam to tako doživeo da Savez ima ikakav problem sa mnom. Znači, ja sam jedno krilo Saveza, jedan deo toga Saveza koji se obraća jednom delu ovoga naroda, jednom delu ovih birača, kao što se obraćaju i neke druge kolege sa nekim drugačijim i različitim mišljenjima. Ali smo mi pokazali jednu veliku, novu srpsku političku kulturu da naše razlike stavimo po strani i da se ujedinimo oko 30 tačaka programske platforme Saveza za Srbiju, što znači da mi možemo, iako se razlikujemo, da normalno sedimo zajedno, da komuniciramo i da se dogovorimo oko stvari koje su od opšteg interesa. To je epohalan iskorak za opoziciju i za buduću srpsku političku scenu. Mi imamo problem sa vlastima zato što oni ne žele tu vrstu dijaloga. Pazite, nikome nije do nasilja, nikome nije do demonstracije uličnih protesta, ne daj Bože krvoprolića ili ovih Vučićevih poziva da se pristalice vlasti obračunavaju sa pristalicama opozicije. Pa zašto nema debate? Zašto nema okruglih stolova između vlasti i opozicije? Zašto nema razgovora o tome kako da uredimo birački spisak, kako da izmenimo situaciju u parlamentu, na RTS-u, REM-u, RIK-u, ili kako da ta televizija Pink konačno ostane bez nacionalne frekvencije zato što krši sve zakone i zato što zloupotrebljava nacionalnu frekvenciju kao javno dobro? To su legitimne teme.
Dakle, zašto nema tih tema ni u medijima, ni u parlamentu? Zašto, ponavljam, ne možemo da znamo ko je vozio autoubicu, kojim je ubijena jedna žena državnim vozilom od strane državnog funkcionera? Čekajte, neću odustati. Neće odustati dok ne budemo videli snima ko je sedeo na mestu vozača u vozilu ubici. Da se vratimo na te tu građanske te proteste. Nekako pozicija te građanske Srbije, vi znate da dakle, njihovo mišljenje je vezano i za Evropsku uniju i za odnos prema LGBT zajednici i prema Hagu. Dakle, da li vi šetate nekako sa građanima sa kojima se suštinski uopšte ne slažete, osim to što vam je zajedničko da ste protiv ove vlasti? Pa da. Pa da, ja apsolutno poštujem njihovo mišljenje. Pa naravno, oni su građani Srbije koji imaju pravo da imaju svoje mišljenje kako god hoće o Haškom tribunalu, Evropskoj uniji ili bilo kojim drugim temama iz oblasti ljudskih prava. Pa što je valjda ta demokratija za koju smo se borili kad smo izlazili iz komunizma? Pa, međutim, dešava se da ja to poštujem, ali često neka druga strana ne poštuje mene. I ne poštuje moje i naše pravo na drugačije mišljenje. A znate što mi je sada interesantno? Nekako, tada, tog vikenda, bili ste prilično onako i energični i delovalo je da zaista nećete odustati da ti protesti postanu radikalniji. Zašto ste odustali? Ja nisam radikal. Ja sam iz Dveri. Delujete kao dakle, radikal. Ja nisam tamo da bi se bio sa policijom. Ja ne uživam u sukobima i probijanjima kordona. Ja sam tamo zbog pravde, istine, slobode i osnovnih elementarnih demokratskih vrednosti, a to su sloboda medija i sloboda izbora. Znam, ali pazite, posle 30 godina mi se vraćamo na iste zahteve, slobodne medije i slobodni izbori. To nije normalno. Dakle, jedan od zahteva je i da se formira ta prelazna vlada. Dakle, kako da se formira kada upravo to nema, kako da se formira nema dijaloga? Kada nema razgovor? Pa da. A to pitanje za opoziciju? Ili to pitanje za vlast? Nijedan, nisam primetio da novinari postavljaju pitanje vlastima, izvinite, gospodo, što ne sednete za sto kao francuski predsjednik Macron i debatujete s ovim ljudima nešto? Jesu ovi ljudi šugavi? Možeš da sediš sa Hašimom Tačijem i Ramušom Haradinajem? Možeš da sediš sa Tonijem Blairom, Billom Clintonom i drugim ratnim zločincima? Ne možeš da sediš sa predstavnicima svoga naroda koji samo, pazi šta, drugačije misle od tebe. I tebi su opozicije. Dobro, vi bi sedeli. Imaju dakle, neke nenormalne zahteve, hoće slobodu medija i slobodu izbora. Pazi koji ludaci. Pazi koje nasilje. Hoće slobodne medije i slobodne izbore posle 30 godina obnovljeno višestranačje u Srbiji. Pa to je bolesno. Da mi dalje tražimo da RTS nam dozvoli da se čuje glas opozicije. Pa neću da učestvujem u tom poniženju. Pazite, ja sam tu samo malo energičniji nego recimo drugi ljudi. Kad osetim nepravdu, kad osetim da me neko pravi budalo, kad osetim da mi neko vređa inteligenciju na taj način, vrlo sam energičan. Onda vi radite šta? Ne, onda se bunim protiv toga i ne dozvoljava. Pazite, ja, možda neko sebi dozvoljava da ga neko ponižava. Ja ne dozvoljavam. El Savez za Srbiju imao i štetu nakon vaše izjave, nakon presude Radovanu Karadžiću, vi ste rekli da je to vaš lični stav, a ne stav Saveza za Srbiju. Pa ne može u demokratiji da postoji šteta od različitih mišljenja. Šteta je od jednopartijskog Vučićevog kriminalnog klana koji misli da je drugačije mišljenje zločin. Dakle, mi smo normalni ljudi u Savezu za Srbiju. Mi kad smo formirali Savez za Srbiju, mi smo rekli ljudi, mi se razlikujemo. I naše razlike ostaju. I imamo veoma različite poglede na neke složene istorijske, političke ili ideološke teme. Ali oko ovih stvari smo se dogovorili. I ovo su elementarne stvari kako treba da izgleda jedna normalna, demokratski uređena država nakon pada Aleksandra Vučića sa vlasti. A do toga svi zajedno do pada Vučića sa vlasti. I to je razumljivo za svakog čoveka koji želi da mu dete ne ode u inostranstvo i da ga gleda i da sa njim razgovara preko Skype-a. Sve drugo je zapravo učešće u reality show u nekoj zadruzi, u nekim parovima, a ja, verujte, o tome neću da učestvujem. Ja sam zagovornik da jedna od sledećih subotnih šetnji mora da ide ka televiziji Pink. Jer je televizija Pink važniji nacionalni servis od RTS-a za Aleksandra Vučića. Što znači šta? Dakle, to je privatna televizija, gospodine Obradović. To je privatna televizija koja koristi nacionalnu frekvenciju. Ne može da koristi nacionalnu frekvenciju. I šta ćete uraditi? Jer ćete i tamo upasti na televiziju Pink? Ajmo od početka. Prvo, nelegalna gradnja objekta zgrade televizije Pink. Dovoljno za rušenje te zgrade. Ne od strane mene, nego od strane državnih organa koji su nadležni za to. Po dva, ko je autor spota protiv Olivera Jovanovića koji je pripremio njegovo ubistvo, emitovanog besomučno na televiziji Pink? Ne znamo do dana današnjeg, čovjek je ubijen posle tog spota. Po tri, ko je tvorac reality Srbije, prostakluka, kiča, šunda i svega najgoreg i najprimitivnijeg što se u ovom narodu emituje i u ovom narodu izaziva
da bude slika ovoga naroda. I po četiri, to je više pitanje ko za REM. Svaki dan, 20, pa naravno za REM, pa pitamo i godinama, 24 sata dnevno emituje napade na protivnike režima, a nikada ne dozvoljava da protivnici režima kažu bilo šta u svoj odbran. Televizija Pink. Čiji program je emitovan na Radio Televiziji Srbije kao javnom medijskom servisu kada je prekinut program Radio Televizije Srbije? Program Televizije Pink. Time je zapravo Dragan Bujošević pokazao ko je gazda u medijskom sistemu Srbije i zato mi moramo da posetimo i Željka Mitrovića Televiziju Pink. Šta znači pa da izrazimo svoj protest. Ne možete da koristite nacionalnu frekvenciju na taj način. Ne. Ne možete na taj način... Bićete ispred zgrade Pinka. Čekajte. Ne možete na taj način da zloupotrebljavate nacionalnu frekvenciju koja je javno dobro i pripada ovome narodu. To što ste dobili, ne možete da kršite zakon. Zato će vam nacionalna frekvencija biti oduzeta. Zato će informativni program televizije Pink biti zabranjen na 30 dana, na 6 meseci ili koliko god to propisuje pravilnik REM-a. To što REM ne radi svoj posao, pa biće zamenjen REM. Dakle, mi ne možemo da dozvolimo da se Srbija pretvori u reality show. Ali da bi došli do svega toga, vi morate da učestvujete na izborima. I dakle, građani moraju da glasaju za ovo što vi govorite. Apsolutno. I mi smo rekli i veoma jasno podvukli više puta, pa da to ponovim ja ovde danas. Dakle, mi nismo za bojkot izbora. Mi smo za izbore. Za fair i poštene izbore. Ali smo jasno rekli, na nefair i nepoštenim izborima mi nećemo učestvovati. Preduslov svih preduslova, minimum 6 do 9 meseci pre nego što se održavaju izbori mora biti slobodnih medija i debata između vlasti i opozicije. Ako toga nema, nema izbora. Nekako ste prilično onako i principijelni, tako delujete, ali kada već, da se vratimo samo na ovu temu pa da završimo gostovanje, dakle, rekli ste da ne priznajete Haški sud, ali mi interesuje, priznajete koalicione partnere? Pa znate šta, ja vam opet ponavljam, mi nismo slagali građane Srbije kada smo rekli da formiramo Savez za Srbiju u kome mi zadržavamo naša različita politička mišljenja po određenim pitanjima. Pa ne sam, dakle ja ne mogu da zamerim, pazite, ja ne mogu da zamerim svom koalicionom partneru ako on ima drugačije mišljenje od mene. Nadam se da ne može ni on da zameri meni što ja imam drugačije mišljenje. Koliko je to politički... I koje nisam promenio 20 godina, ja ne mogu da ga promenim. Koliko je to politički principijelno... Haški sud ne priznajem, pazite, to je antisrpski sud, pa to misli svaki Srbin u Srbiji. I koliko je onda politički principijelno da... Ne priznajete Haški tribunal, 2016. ste bili u koaliciji sa DSS-om, sad u Savezu za Srbiju, gde je Demokratska stranka, a dobro znate da su Haški optuženici upravo isporučeni kada su ove dve stranke bile na vlasti. Dakle, to vam nije bila prepreka da sarađujete sa njima? Nije, znate zašto? Zato što u programu naših koalicija nije stajao stav o Hagu. Dakle, svako je zadržao i zadržava do dana današnjeg svoj stav o Hagu i o haškim presudama, o Ratku Mladiću ili Radovanu Karadžiću, a izvinite, ja od svog stava neću da odstupim. I izvinite još jednu stvar, imam pravo na njega. Dobro, dakle, namjerno, dakle, nije stavljen taj stav kao ni... Pa naravno, pa ne, pazite, a to je normalna stvar. Vi ne možete da se saglasite oko svega, pa nismo mi centralni komitet, nismo mi Vučićev glavni odbor u kome se 15 minuta aplaudira velikom vođi. Pa to je fašizam. Fašizam je kult nedodirljivog vođe. Fašizam su falange koje prebijaju političke protivnike. Znači, elementi fašizma se nalaze u delovanju Srpske napredne stranke. Pa dobro, i za vas kažu da ste fašiste, tako da? Pa kažu, ali nema elemenata. Dakle, 20 godina Dveri postoje. Sve što sam rekao i napisao, sve što smo ikada radili, ne može da se nađe jedna jedina tačka koja ima ikakav element fašizma. Mi smo antifašisti. Ali Vučićevom delovanju, to je nešto drugo. Dakle, mi nismo Vučićev glavni odbor da aplaudiramo Draganu Đilasu ili Bošku Obradoviću za sve što kaže. Taj film neće niko gledati. Ovo je demokratija, sloboda misli, ljudi sukobljavaju mišljenja. Pa jel vi mislite da se ja u svemu slažem sa Draganom Đilasom? Mislite da se Dragan Đilas u svemu slaže sa Boškom Obradovićem i Dverima? Pa naravno da ne. Ali kao ozbiljni, odgovorni i racionalni ljudi sednemo, razgovaramo, ono o čemu se ne slažimo ostavimo za vreme slobodne Srbije i slobodnih medija nakon pada Aleksandra Vučića, a ono oko čega se slažimo formiramo program da bismo smenili ovu vlast. I još jednu važnu stvar, mi nismo u ovoj borbi da bismo samo smenili ovu vlast. Mi smo u ovoj borbi da bi smenili čitav koruptivni sistem koji ovde vlada 30 godina. A to znači zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara, pa i Dragana Đilasa i Boška Obradovića, pa znači lustraciju, odnosno sudsko kažnjavanje svakoga koji krši zakon, pa znači specijalnog tužioca za visoku korupciju, pa znači, dakle, niz stvari koje će urediti sistem, a onda hajmo svi na izbore sa svojim samostalnim programima, a ljudi neka slobodno biraju i glasaju prema svojoj slobodnoj volji bez pritisaka vlasti. I onda ćemo znati šta je prava slobodna volja građana Srbije. Je li to pošteno? Jeste. Pa kako kome?
A mislim da ne može pošteni. Ne može pošteni. Da, ali dobro, i način kako pokušavate da osvojite te medijske slobode, za neke to i nije pravi put i pravi način. Danas će predsjedništvo SNS da odlučuje o tome da li će biti izbora ili ne. Ako bude... Nemojte, molim vas, o čemu odlučuje predsjedništvo SNS? Šta? Dobro, dakle, ja vas pitam, dakle, vi odustajete... Pa nemojte da učestvujemo u farsama, nemojte da učestvujemo u parodijama, u Vučićevim pozorišnim predstavama, u tim glumatanjima, foliranjima, seansama. Čovjek je prosto se navukao na te vrste medijskih seansi, on je malo zavisan. Gospodin Bradović, pa vi ste zavistan od Vučića, dakle vi sve vreme ovde pričate o Vučiću i taka druga reč vam je Vučić. Ne, ima tu jedan drugi problem. On sad nameće tu mantru da mi njega mrzimo. Niko ne mrzi Vučića, on je nama odvratan. Nama se gadi Aleksandra Vučića. Mi bismo da ga više ne vidimo. Jer čovjek je uzurpirao sve medije, sve institucije i misli da nas natera na nešto na što mi ne pristajemo. Na ponižavanje, na zemlju jeftine radne snage, na uništavanje ljudi koji imaju kredite švajcarskim francima. Dakle, ako se odluči da se ide na izbore, vi ne idete na izbore. U ovom trenutku i u svakom trenutku, bilo da su vanredni ili redovni izbori u kojima pre toga nema 6 do 9 meseci slobodnih medija, mi nećemo učestvovati. Naša borba se nastavlja na ulicama, do pobede, nema nazad, nema povlačenja, molim vas. Dakle, svi vidovi građanske neposlušnosti, ova vlast mora pasti. Ljudi, svi na ulice! Hvala vam, gospodine. Hvala vam. Lider Dveri, Boško Obradović, bio je gost u Temi jutro. Ostanite uz Novi dan.